uteha. Tešim se da mora ovako, drugačije i nije moglo. Tešim se, a u sebi riče, plamsaju žari, osmehom dok ih pokrivam. Ne mogu da te oteram, boliš, ne prolaziš. Pitanja. Čemu žurbe, kuknjave nad vremenom koje neumitno prolazi? Ponašamo se kao da smo veći od vremena, a ono nas svojim pritiskom opominje, da smo umagli. Jurimo, žurimo, trčimo, ne zastajkujemo. Pitamo li se nekad o suštini, imamo li vremena za to? Preskačemo čak i sami sebe, zaobilazimo druge, a onda, gle čuda, iznenada se i to desi. Od tog trenutka pitanja sama počnu da naviju. Hvala. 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 Hvala.